U konkurenciji 37 izlagača iz zemlje i inostranstva na 45. međunarodnom sajmu učila u Beogradu Mašinsko saobraćeno školi iz Čačka osvojila je najviše priznanje u kategoriji laboratorijski i učioničko oprema. Učenici i nastavnici škole dobitnici su zlatne table za mašinu glodalicu koja je predstavljena na međunarodnom sajmu savremenih učila i jednom od najstarijih specializovanih priredbi Beogradskog sajma koja je ove godine odrečena od 26. oktobera do 2. novembra. To je međunarodni sajam koji zahteva zaista neki kvalitet u izradi tih nastavnih sestava, a mi smo e, po peti put to sam i pre rekao, dokazali da smo zaista neprikosnoveni što se tiče izrade nastavnih učila, a ovo je sredstvo koje prevazilazi granicu nastavnih sestava, jednostavno može se primeniti u industriji bilo gde. E, šta je dobro kod ove mašine, što je ona mobilna, to praktično znači da jednostavno možete da je stavite u automobil, da odvezete negde na licu mesta, da izvršite izradu nekog mašinskog dela ili pozicije i da tako olakšate i sebi i drugom problemu, odnosno da skratite troškove izrade tog radnog komada. Tako da sa te tehničke strane mora da džaci poznaju veoma širok spektar i softvera i znanja da posjeduju i propisivanje tehnologije i alate, e, kažem, zahteva mnogo, mnogo šire znanje koje džaci dobija i uspješno u ovoj školi i realno vrlo im malo treba kad izađu ovde, naravno koje to, džake koje to interesuje, vrlo im malo treba, odnosno brzo se uklope u realne tehničke sisteme, znači koje imamo kod u raznim preduzećima. U izlagačkom programu sajma bilo je sve što je potrebno za opremanje i rad vaspitno-obrazovnih ustanova različitih nivoja i struka, od školskog namješta i nastavnih sredstava do školskog pribora i potrošnog materijala. Sajam učila je mesto razmene informacije o trendovima i novitetima na polju savremnih nastavnih sredstava. Mi smo zadovoljni tim učinilima, pravili smo učila onaka kako nama odgovaraju. I e, imamo jedan motiv da idemo dalje po svaku cenu, a to je što nas na sajmu toliko uvažavaju i mole da opet učestvujemo na sajmu, jer smo mi gotovo jedini ozbiljni. Sve što uradimo, uradili smo sami. Ima tu izloženih učila samo koliko se vide, ali nije urađeno u toj organizaciji, nego je ta oprema nabavljena i, i prezentira se. Glodalica ima troosno upravljanje modularne i mogu se nadograditi još dve ose za kompletnu proizvodnju mašinskih delova. Mašinu je brojnim posetijucima 45. sajma opreme i učila za savremenu nastavu predstavi učenik četvrtog razreda mašinsko saobraćenje škole na smeru mehatronika Nikola Tadić. Na sajmu mi je bilo super, jedno veliko iskustvo koje redko ko može da, da dobije da bude na sajmu. Upoznao sam dosta poznatih ljudi kao što su sa prof, profesori sa viših fakulteta u Beogradu prezentaciju sam vršio na mašini svi koji su hteli da vide kako mašina funkcioniše ja sam prezentovao Mašina Klodalica je napravljena u školu uz pomoć saradnika i prijatelja mašinske škole, koji su svojim znanjem pomogli da se ideja realizuje na najbolji način, poput kompanije Sloboda, remont, mašinac i drugih preduzetnika, a njena realna cena je između 12 i 15.000 eura. Zlatna tabla je peto po redu priznanje koje je stigla u Čačansku mašinsko saobraćenu školu. Pošto do, sa dosta škola sarađujem, jedna od redkih škola koja ovaj, eh, hoće da radi za decu, Znači, ne gledaju samo da završe radni čas i da idu kući, nego žele nešto da pruže deci. Znači, to sam našao još u mašinskoj školi u Sopotu i nisam više nigde našao. Ideja za stvaranje učila i nastupe na budućim sajmovim i sličnim manifestacijima još, ali da li će one biti realizovane ne zavisi samo od dobre volje zaposlenih i učenika, kažu u školi.